bogati mladić. Jedan mladić priđe Hristu, klanjajući se, pa ga pita šta da radi. Blagi Isuse, da dobijem život večni, šta da radim ja? Kakva djela da učinim, pa da uživam? Apostoli zapitaše, učitelja svog, ko to može zadobiti Carstva nebesno, što je ljudma nemoguće da se učini, to je Bogu sve moguće. Više blagi, reče mu Gospod, ne mož niko blag da bude, osim jedan Bog. Ako želiš život večni, ti da zaradiš, ti Božije zapovesti moraš da držiš. Apostoli zapitaše, učitelja svog, ko to može zadobiti Carstva nebesno, što je ljudma nemoguće da se učini, to je Bogu sve moguće, jednaj si ni. Poštuj oca, majku svoju, u tom se trudi. Nemoj lažno svedočiti bližnjega ljubi. Ne ukradi i ne upi, tog se zla čuva. Napre ljubu crnu nikad i ne pomišlja.
apostoli zapitaše, učitelja svog, ko to može zadobiti carstva nebesno, što je ljudma nemoguće da se učini. To je Bogu sve moguće, je najsilni. A mladić mu odgovori, ja to sve imam. Šta još treba da učinim, pa da uživam? Još jedno ti nedostaje, da su savršiš sve imanje sirotima, ti da razdeliš. Apostoli zapitaše, učitelja svog, ko to može zadobiti carstva nebesno, što je ljudma nemoguće da se učini. To je Bogu sve moguće, je najsilni. Pa da imaš život večni i na nebu star, od te reči ode mladić vrlo žalo star. Jer on ljubi više blago nego li Boga, pa mu beše žao troši imanja svoga. Apostoli zapitaše, učitelja svog, ko to može zadobiti carstva nebesno, što je ljudma nemoguće da se učini. To je Bogu sve moguće, jer je najsilni.
da Gospod progovori. Apostoli ma, u carstvo je teško ući, bogataši ma. Kamila će lakše proći, uši igli ne, nego Boga da okusi rajske miline. Apostoli zapitaše, učitelja svog, ko to može zadobiti carstva nebesno, što je ljudma nemoguće da se učini. To je Bogu sve moguće, jer je najsilni. To je Bogu sve moguće,